drugari, danas ćemo snimati slajm. Ako se pitate što ove igračkice rade tu, njih ćemo stavljati u slajm. I kao što je Nikolina rekla, ove igračkice ćemo stavljati u slajm. Ali ona neće znati koju igračkicu će staviti. Nego će to biti iznenađenje. E sada, drugari, Nikolina će žmureći da uzme neku igračkicu i da stavlja u slajm. Počni da biraš, Nikolina, zatvori oči. Koju prvu uhvatiš, nemoj da gledaš, stavi. Od prilike gde je slajm, pipa i činiju. Tako, ajmo dalje. I evo kako izgleda slajm s druge strane u činiji. I sada ovakav slajm ide u zamrzivač. Da vidimo šta će da se desi. Ide u zamrzivač. I evo, izvadili smo slajm iz zamrzivača i vidite kako izgleda frozen slime, smrznuti slime. I sad ćemo da probamo da ga transportujemo u drugu činiju da bi izvadili igračkice. Pa ovo je divno. Da. Ja baš sam oduševljena. Pomoć? E sada ćemo da oslobodimo igračkice. Vidi kako je lagano, zato što je bio u zamrzivaču. Evo je jedna. Druga.
Pa ne treba mi nož. Treća. E pa vredi stavljanje u zamrzivač. Mogu vam reći da je ovako smrznuti slajm mnogo bolji za rukovanje. Baš kao kolač.